Mogu da kažem da sam zadovoljan s ovom sednicom, jedna mirna, tiha sednica sa dosta obrazloženja. Mislim da je u pravom smislu radna sednica. Sad pojedinci što se javljaju, što sve znaju i mislim da u stvari više zadržavaju i ometaju rad, ali dobro, i to je deo Skupštine i to je rad takav u Skupštini. Prema tome, maksimalno sam zadovoljan. Mislim da je do sada, evo, 23 tačke su bile, od toga je bilo više onih značajnih odluka, počeo od javnih preduzeća ustanova kulture, zatim brige o deci i svega onoga što smo čuli da se sad ne ponavljamo. Vrlo značajno, bilo je i konstruktivnih diskusija, bilo je i odgovora na, na tu diskusiju, na postavljena pitanja i možemo da kažemo u celini da smo zadovoljni. To je uvek moguće da jedni se menjaju, da možda postanu samostalci ili da prave novu odborničku grupu. Ja da vas podsjetim da smo mi imali odborničku grupu nekada od 5 članova kao mogućnost, pa smo to na jednoj od skupština doneli odluku da budu 3 člana. Znači, to je pravo. I sad ovde ljudi koji su danas podneli zahtev za odborničku grupu, oni su iskoristili tu svoju priliku sa imenom najbolje za Pirot, ime je zvučno i to je dobro što je tako, najbolje za Pirot. Pročitali smo koji su. Oni će da kažu u budućnosti kako i na koji način će rade i šta je najbolje za njih.